Ranije sam pravila ove greške i sarma mi nikada nije bila kako treba. Danas pravim jednu od najukusnijih. Sitnice su u pitanju, ali menjaju sve. Zato ostanite do kraja i izbegnite i vi ove greške. Kako bismo napravili sarmu, najpre ćemo da pripremimo kupus. Tako što ćemo da pripremimo listove, a zatim i da potopimo u vodu. Pripremimo ga tako što ću da isečem ovaj tvrdi deo. Ukoliko su baš preveliki listovi, možete ih iseći na pola. Ranije sam pravila veliku grešku, nisam potapala listove kupusa i sarma mi je uvek bila nekako kisela. Ako i vi pravite ovu grešku, probajte da potopite listove kupusa dok pripremate meso i vidjet ćete veliku razliku. U tiganj ću staviti otprilike 1 do 1,5 kašiku masti i sačekati da se otopi. Kada se mast zagreje, dodajemo i 1,5 glavicu crnog luka, možete i 2, ali ja ne volim baš da crni luk totalno preuzme. Ja sam ga seckala ovako u secku, jer ga na taj način baš sitno isecka i mnogo se brže i lakše prodinsta. Dinstaćemo luk nekoliko minuta, a dok se luk bude dinstao, mi ćemo da naseckamo slaninu. Slaninice iseckajte onako po svom ukusu. Sarma me je naučila jednoj stvari. Dobre stvari ne vole žurbu. Ni ljudi, ni jela. Nakon par minuta dinstanja luka dodajemo i naseckanu slaninicu da se i ona malo prodinsta i da pusti svoj ukus. Dodat ćemo 1 čen belog luka. Njega ću ovako da ispasiram i dodajem ga pred kraj. Samo malo da se prodinsta i pusti svoj predivan ukus. Ovdje sam pripremila 600 grama mlevenog mesa i njega ćemo isto tako da izdinstamo zajedno dokle god ne promeni boju i ne postane sivo, a zatim ćemo dodati i začine. Umeđu vremenu ćemo da naseckamo još malo slanine i ovdje imam malo i suvih rebara, a zatim da ih potopimo i ostavimo da odstoje malo u vodi. Mnogi preskoče ovaj korak, meso ne potope u vodu, pa sarma na kraju bude previše slana. Izbegnite i ovu grešku tako što ćete da potopite meso u vodu kako bi voda izvukla višak soli. Nalit ćemo vodu i ostaviti da malo odstoje. Ovdje sam pripremila posudu u kojoj ću da kuvam sarmu, a kasnije mogu i da je zapečem pošto ima metalne držke. Uzet ćemo mast najpre i dobro namastiti dno i stranice šerpe. Iskoristit ćemo sada ove listove kupusa koji su možda malo i pocepani, ovako, tako što ćemo njima obložiti dno posude. Jer želimo da sarmice zagore i da se zalepe. Sada je vreme da se dodaju i začini, možete da posolite, a možete da dodate i ovako malo suvog začina. Dodajem 1 kašičicu suvog začina, 1 punu kašiku slatke začinske paprike i 1 ravnu kašičicu bibera. Naravno, biber možete po ukusu. To ću sve još jednom dobro da promešam. Kada smo sve premešali, dodajemo i pirinač. Ovdje imam, kao što vidite, jednu nepunu kafenu šoljicu oprenog pirinča. Možete i da ga potopite pa da malo stoji u vodi, pa će samim tim da nabubri. Ali ne morate, on će se svakako krčkati u sarmi. Ostavit ćemo meso da se malo ohladi, par minuta kako ne bismo opekli prste. Pokazat ću vam nekoliko načina kako možete da uvijate sarmu, pa ukoliko to nikada niste radili, možete da izaberete onaj koji je za vas najlakši. Ako voli da pravi velike sarme, ja volim da pravim tako što dodajem otprilike 1,5 do 2 kašike smese. Stavit ću ovako da bi vam bilo lakše da vidite. Postoji način ovako. Preklopite jednu stranu, preklopite drugu stranu, a zatim je ovako uvijete.
i malčice ovako zapakujete. Ja je inače ovako ne pakujem jer na ovaj način može da se odvije, ali vidim da mnogi tako rade, pa eto, jedan način je ovaj. Stavite isto tako smesu, zatim stavite ovako, preklopite na pola i onda motate sarmu ovako. I ovaj deo upakuje ovako. Samo stisnete i eto ga. To je još jedan način. A vi izaberite onaj koji je vama najlakši. Ovako je zavijem, ovako. Zatim preklopim. Na ovaj način nema šanse da vam se odmota. Ovaj način koji najčešće koristim. I zatim ovaj deo upakujem bukvalno. Eto ga. Sarma se priprema različito na mnogo mesta. Ja recimo ne dodajem jaja u smesu, ali neko ih dodaje. U Bosni recimo prave sa živim mesom. Ja volim da ga ovako prodinstam i samo motam sarme u zavisnosti od toga kakav mi je list. Tako da koristim sve tri tehnike. Eto, za neki put ovako, neki put onako. Ovo mi je super tehnika, zato što znam da neće da se otvore sigurno. Eto, i nisam je previše zategla, ima još lufta da raste. Poređit ćemo sada sarmu u posudu za pečenje. Ja je ređam ovako, dno potpuno popunim, a drugi red ređam u krug kao bunar, a zatim u sredinu dodam suvo meso. Dodat ćemo i jedan lovorov list, a zatim naliti vodu. Nisam je nalila skroz do vrha, ne nalivamo je do vrha, nego ovako da ima malo, vidite, pritisnut ćemo je i bit će ovo dovoljno. Po potrebi ćemo dodavati još vode. Ono što radim jeste da je poklopim, odnosno ovako fino ušuškam ostalim listovima kupusa koje nisam iskoristila za motanje. Evo ga, ovako. Pogledajte kako je ovo fino. Stavit ćemo preko ovako jedan tanjir, poklopiti. Ja nekad odozgo volim da stavim i jednu šolju sa vodom. Stavljam na riglu i kada bude proključalo, ja ću da smanjim temperaturu i da krčkam uz dolivanje vode, pa možete minimalno nekih sat i po vremena. Sarmu sam povremeno ovako promrdala, kako se ne bi zalepila. Nisam morala da dodajem tečnosti, ali pogledajte vi koliko se ona lepo ukuvala. Evo za 2 sata ja ću da skinem ove listove. Sada možete da napravite hladnu zapršku, tako što ćete u jednu činicu da promešate slatku začinsku papriku, 1 kašiku punu i malo brašna. I da dodate malo vode, to promešate dok se lepo razmuti i sipate. A ja volim da sarma bude masnija, nisam mnogo masti dodavala, tako da ću ja napraviti klasičnu zapršku. I pravim je tako što 1 kašiku masti otopim u šerpici. Kada se mast otopi, dodat ću 1 kašiku brašna, pa sve promešati. Ovako, da se brašno otopi i da blago porumeni. Kašiku slatke začinske paprike, pa sve mešam. Sipat ću malo vodice, pa sve promešati kako bih malčice ovako razvodnila ovu zapršku. Malo zaprške staviti ovako. Ako treba još malo vode da dolijemo, dolit ćemo. Dodala vodu. Umesto korišćenja bilo kakve zaprške, možete jednostavno samo da promešate vodu i papriku, pa da nalijete. Eto, to isto postoji kao treća opcija. Možete poslužiti ovako ili je dodatno zapeći u rerni. Ja ću to uraditi sutra prilikom podgrevanja jer sam je spremala dan ranije. Ovo nije samo sarma, ovo je jelo koje se kuvalo kad se i nije imalo mnogo, ali se uvek imalo vremena jedni za druge.